Svima je putio poruku da nikada više ne dozvolimo da nas opominju Gorani i Mladeni i da nas opominju naša deca. Banja Lučanin Branislav Vučić sugrađanima daleko poznati kao Vučko i humanitarac koji pomagao i pomaže kome god stigne. Njegova objava na društvenim mrežama u tragediji koja je porodicu Dulić iz Laktaša zavira u crno zapalila je region. Vučko je posebno istakao da cilj objave nijednog trenutka nije bio poziv na linč, jer se sada svi, kako kaže, trebamo moliti Gospodu Bogu za Mladenovu dušu, piše Srpska info. O porodici Dulić znam samo dobre stvari i tako sam ih doživeo. Živeli su kao i sav naš dobri narod. Imam ja kada ima i komšija moj. Radeći ovaj humanitarni posao, čuo sam od porodice sa kojima smo gurali našu priču kako je Dragan Dulić, otac Mladena Dulić, uvek tu da pretrči i pomogne. Uzmi sada, platit ćeš kada budeš imao, a ako i ne platiš, zaradio sam dosta da pred Boga mogu čista srca. Ogre se dobrotom i boli za mene, priča ovaj Banja Lučanin. Dodaje kako su Mladinu nije mnogo ni znalo jer je naprosto lebdeo među nama. On je onaj dobri dečak koji nije gazio mravi jer ih je brojao. On je dečak iz komšiluka koji nam popravi jutro, razvedi dan i osvetli nebo. Dečak iz komšiluka je bio zemaljski, a sada je nebeski anđeo, istako je Vučko. Nismo ga čuvali jer smo zakasnili. Zakasnili smo, odavno smo zakasnili. Zakasnili smo po rođenju, zakasnili smo da se smemo, zakasnili da plačemo, zakasnili smo da se čuvamo, zakasnili da volimo, zakasnili smo da budemo ljudi, kaže Banjalučki humanitarac.